Današnja tema štitna žlezda. Ako ne mršavite, stalno ste umorni, hladne su vam ruke, noge, opada kosa, hormoni štitne su i dalje tu negde u normali, ali se nešto dešava sa vama. Procenat od nekih 90% hipotireoze je autoimunog porekla, Hashimoto, a nekih 70 do 80% hipertireoze ili Gravesove bolesti je takođe autoimunog porekla. Hajde da sada kompletno složimo slagalicu, znači uzroci, testovi, ishrana, suplementi, šta sme, šta ne sme, kada kod lekara. Sad ovako, zašto je T4 neaktivan, a T3 aktivan oblik? Zašto jetra, žuč odlučuju kako ćete da se osjećate? Zašto su selen, vitamin D, cink, B1, jod, naravno uz oprez, ključni i kada nikako ne sme da se koristi jod ili ti žučne soli? Tačno šta jesti, šta izbjegavati, naročito gluten, soju, goitrogene i kako da kuvanjem smanjite rizik. Takođe, koje testove da tražite i koje crvene zastavice su vam tu ispred vas i automatski vas upućuju za hitan pregled. To ćete sve naučiti u današnjem videu, pa da krenemo. Šta i kako štitna žlezda zaista radi? Imamo ovako, T4, sigurno ste čuli, je prehormon, T3 je aktivan. Sad, 80% konverzije, znači iz T4 u T3 je u jetri. 20% je u bubrezima, znači 80% jetra, 20% u bubrezi. Žučne soli pomažu konverziju i apsorpciju masti vitamina. TSH je hormon hipofize, znači nije hormon štitne žlezde. Uvek se traži, na primjer, na pregledima TSH, slobodan T4, T3, ne samo total. Jer mnogi, da kažem, koji koriste možda neke preparate, i dalje imaju simptome, iako navodno popravljaju T4, baš zato što konverzija nije u redu, ovo što sam već objasnio. Šta su okidači? Kao što rekao, autoimune bolesti, 90%, hipotireoza, Hashimoto, 70 i 80, hipertireoza, Gravesova. Estrogen, stres, posle porođaja, naročito u tih nekih 3 do 12 meseci, nakon većeg stresa, raste rizik i za hipo i za hiper. Jer estrogen blokira receptore i samim tim ova konverzija o kojoj pričam je ugrožena. Takođe, kortizol remeti imunitet. Jetra, žuč, creva i sva ta oboljenja, tipa masna jetra, zastoj žuči, zatvor, kada imamo neke probleme sa glutenom, sve to pojačava autoimunu vatru. Simptomi. Kod hipo, to jest Hashimota, hladnoća, često stopala, ruke, debljanje svuda, onda suva tanka kosa, gubitak onako spoljnog dela obrva, dolazi do suve kože, zatvora, umora, sniženog libida, depresivnosti. Kod hiper ili ti Gravesove, lupanje srca, aritmije, mršavljenje, nervoze, toplotna netolerancija, podrhtavanje, ponekad onako malo izbuljene oči. Kod nodula ili ti gušavosti mogu oni narasti uz taj oksidativni stres i disbalans joda i selena. Pričat ćemo o tome koliko je to važno. Mnogo je bitno da testovi, da znate koji testovi šta radi. Znači, TSH je jako važan i onda imamo, kao što rekao, slobodan T4, T3. Antitela su takođe važna, naročito je to kod Hashimota i kod Gravesove bolesti. Kod jetre i žuči takođe njihovi parametri, ALT, AST, simptomi, kao što rekao, nadutost, gorčina, bol pod desnom lopaticom, sve to nešto pokazuje. Naravno i vitamin D igra veliku ulogu i on može da se proveri. Što se tiče ishrane i stila generalno života, jako je važno za autoimune bolesti naročito. 100% bez glutena, poželjno i bez žitarica. Onda intermitentni post, naročito low carb dijeta, zdrav keto za sniženje tih upala i automatski insulina. Probiotici, mnogo je važno, zbog imunog sistema i da creva funkcionišu dobro. Izbegavajte ultra niskokalorijske dijete, zato što usporavaju metabolizam,
Mnogo je važno da se pazi kada se koristi soja ili da se uopšte ona onako izbaci, zato što pojačava estrogen i smeta automatski jetri. Neki stimulansi mogu biti problem, poput fentermina, jer oni već onako, da kažem, zatežu već potrošenu štitnu. Goitrogen je u velikim količinama, bilo da je to pasulj, onda imamo proso, ne znam, soju, slatki krompir, lan, i onda dolaze sve one brokoli, kelj, prokelj, kupus, rotkvica, rukola, karfiol, crni luk. Sve je to jako važno da se izbaci. Kako da sve to bude bezbednije? Znači, umereno ili ti kuvano na pari. Fermentisano, takođe, ok. Male porcije, svega ovog što sam nabrojao je ok. Naročito ako se možda uzima uz neku morsku hranu koja ima jod. Nedostatke selena, joda, gvožđa, vitamina A trebamo prvenstveno nadomestiti hranom, naročito kroz, kao što rekao, morsku ribu, morske plodove. Imate u, na primjer, brazilskom orahu, onda jaja, maslac, džigerica, ulje, jetre bakalara, onda imamo suplemente. Znači, ko kada šta treba. Selen, jako je važan i za hipo i hiper. Jer ona konverzija što smo pričali, selen to omogućava. Konverziju iz T4 u T3. Smanjuje antitela i oksidativni stres preko glutationa, a takođe pomaže kod nodula i štiti jetru. U ribi često veže živu i kadmiju. To je bitno znati. Znači, tu imamo više oblika selena, to ćete već sad videti sa lekarom ili farmaceutom. Hrana, kao što rekao, brazilski orasi, riba, jaja, crni luk, beli luk, sve ovo što sam nabrojao, brokoli, kelj, prokelj i tako dalje, kupus iznutrice. Mnogo je važno da oko doziranja budete isključivo sa lekarom ili farmaceutom. Oprez, to jest morate znati koje su gornje granice, u tipa trudnoći i dojenju samo u savet lekara. Jod je, da kažem, potreban, ali ne za sve. Jer kod hipo može pomoći u nekoj maloj dozi, najbolje naravno u litru, kod hiper treba izbjegavati jod, jer i onako imamo previše hormona. Ravnoteža, jod uvek u kontekstu selena gledamo. Znači disbalans, a automatski je šteta za nas. Žučne soli, samo kod hipo, jer pomažu konverziju T4 u T3 i varenje masti. Korisno je ako su jetra i žuč usporeni ili pak postoji zatvor. Nikako pod hiper, već imate previše T3. Vitamin D za naš imunitet neophodan, smanjuje upale i kao što rekoh, možda se negde i pominju velike doze, ali sve sa lekarom ili farmaceutom. Jer je mnogo bitno da se tu kontroliše i tu sad ima raznih šema kako on može da se daje. Zatim vitamin B1, tiamin. Znači kod hiper dosta se troši B1, deficit ukazuje tipa srčane smetnje, aritmije, slabost, hipertrofija, srčanog mišića i tako dalje. Prirodno, kvasac, B kompleks, bezbedan i kod hipo. Sad, cink mnogo je bitan zato što utiče na tu konverziju T4 T3 i smanjuje upalu. Naročito je koristan kod, da kažem, svih ovih autoimunih koje sam nabrojao. Vitamine, mnogo je bitno da zajedno, na primjer, sa uljem jetre bakalara, baš onako lepo daje, da kažem, taj neophodan kompleks koji on ima u sebi. Jer sinergija sa selenom, znači vitamin A, D, E, selen, to je antioksidativna zaštita štitne žlezde i neophodna je. Oprez, naravno u trudnoći, paziti, naročito sa unosom vitamina A, retinola, uvijek se savjetujte sa ginekologom. Ima tu još dosta sad nekih preparata. Jako je bitno da shvatite da sve šta uzimate kao suplement prvo iskoristite ako možete iz hrane. Ako ne možete, onda dalje. Ako preovlađuje hipotireoza ili ti Hashimoto, ishrana 100% bez glutena, bez žitarica, nizak unos ugljenih hidrata, post, probiotici, intermittent fasting. Znači, jetra, žuč, creva. Znači, rešite, na primjer, zatvor, podržite žuč, ako trebaju,
znači da se uzmu neki suplementi, ako nema naročito hipersindroma, nutrijenti iz suplemenata tipa selen, cink, vitamin D, kvasac, onaj nutritivni, B kompleks, jod, male doze, samo ako nema hiperznakova i uz selen, znači to je uvijek bitno, kuvajte sve ono što sam nabrojao, ono povrće ili fermentišite, izbegavajte soju i goitrogene, te supstance koje ometaju rad štitne žlezde, naročito u velikim količinama, preovlađuje hipertireoza ili ti Gravesova bolest, znači bez joda i bez žučnih soli, da ne podižemo već T3 koji je već visok, onda vitamin B1, podrška srcu i energiji, vitamin D isključivo po nalazu lekara, selen i ovo ulje jetre bakalara što sam već pomenuo, upravljajte stresom, snom zbog kortizola, blagi post i antiinflamatorna ishrana, znači bez glutena. I sada kada dođemo do onog dela, znači trudnice, dojilje, deca, kardiološki bolesnici, bubrežna, jetrena oboljenja, terapija nekim antitiroidnim lekovima ili levotiroksinom možda, bilo kakvi suplementi, posebno vitamin D u visokim dozama, jod, žučne soli, ulje, jetre bakalara, selen, samo uz lekara i laboratorijsku kontrolu. Znači, kod Gravesove, kad je hiperstanje, ne jod, ne žučne soli, Hashimoto sa aktivnom upalom, znači uvoditi suplemente postepeno, pratiti simptome analize, ako imate anemiju, možda niski feritin, korigovati gvožđe, pre svega hranom, jer nedostatak remeti, da tako kažemo, hormonogenezu. Onda, kada obavezno kod lekara? Čim osetite srčane simptome, lupanje, aritmija, bol u grudima, otežano disanje, otici, ako vam se naglo uvećavaju, znači i osetite neke promene na vratu, onda promuklost, otežano disanje, gutanje, takođe izbuljene oči, kao što sam rekao, bol u očima ili duple slike, dvoslike, kako se kaže, trudnoća, naročito ovaj postpartalni, da kažem, period sa simptomima u vezi štitne žlezde, teška slabost, kolaps, depresija, izrazita netolerancija, možda na toplotu, na hladnoću, deca, adolescenti sa sumnjom na poremeće štitne, uvek pedijatar, endokrinolog i mnogo je bitno da se prate i kada krenete sa terapijom i pre toga. Znači, pratite sebe u smislu subjektivno, kakva vam je energija, kakva vam je raspoloženje, kako spavate, kakva je tolerancija, kao što rekao, kako rade creva, kako radi mozak. Objektivno sa lekarom, analize, TSH, slobodan T4, T3, antitela, jetreni enzimi, vitamin D, po potrebi gvožđe. Ako ste na T4 terapije i dalje imate simptome, pričajte sa lekarom šta se dešava. Naročito, ona je moment bitan, ona konverzija što sam pominjao. Znači, ta periferijska rezistencija može da postoji, jer znajte da je štitna najčešće žrtva, znači ne uzrok. Ako smanjite upalu u crevima, gluten, pomognete jetri, žuči, dodate selen, D, cink, B1, naravno oprez sa jodom i žučnim solima, šanse su velike da će telo odraditi ostatak posla. Zato konsultacija sa lekarom i farmaceutom i sad imate već neko okvirno predznanje. Priča je dosta široka, dosta velika, ne može sve se kaže u jednom videu, ali je potrebno da otprilike sklopite kockice i da ako je potrebno već na neke prve signale se proverite. Mnogo ljudi, nažalost, i to je čest slučaj, i to vidimo i mi u apoteci, vide i, da kažem, lekari, da osobe dođu tek kad simptomi postanu toliko nepodnošljivi, a već ste tad, po znacima navoda, napravili štetu. Zato, čim primetite nešto od ovoga, danas, bar u ovom modernom društvu, gde je pristup lekaru i analizama dosta onako olakšan, odmah kod lekara, kuc, to i to, hoću se proverim, nema ništa, hvala Bogu, idemo dalje, ali se proverite. Mnogo ljudi čeka da bukvalno padne, da više ne može ili onako jedva nešto radi u toku dana, posle ispadne štitna žlezda. Naročito ovde kod nas, kod žena je to izraženo, ima tu jedna velika energetska priča u vezi štitne žlezde. Sad pričamo ovo iz ugla, da tako kažem, medicine. Što se tiče tog energetskog dela, ima videa i na mom kanalu o tome. Mnogo je važno da progovorite, da krenete, da pričate
priznajete neke stvari sebi, drugima, da ta razmena energije ide, zato što je štitna tu, da kažemo, jedna pregrada, gde se sreću misli, a sreće se i ono šta osjeća srce. Zato je neophodno da izrazite sebe, naročito da kažete, a ovde, jel te, unazad godinama su žene uglavnom ućutkivane na tvoje mesto, tako dalje, i gomila se. Ne trpite ništa, šta god da vam smeta, šta god da želite, kažite, nebitno kome, imate jedan život, posvetite se njemu, kad već radite na zdravlju, radite, ko što ja kažem, na svim nivoima, umom, duhom i telom. I tad će doći do izlečenja. Džabe ćemo mi da pijemo brdo lekova, ako mi dalje kvarimo, po znacima navoda, svoje zdravlje, nekim aktivnostima, mislima, razgovorima, ljudima na dnevnom nivou. To ne može nikakva cela farmaceutska kuća da vam dođe i da vam da sve živo, pa neće da vas izleči. Zato shvatite ovu priču ozbiljno. Mnogo je važno da radite na svom zdravlju. Što ja volim da kažem, znači, ako se ne sekirate za vas, za vaš život, zabrinite se šta radite time kad postanete bolesni ili kad već odete u bolest ljudima oko vas. Jer često ljudi se promene ne zbog sebe, nego zbog nekog drugog. Ali promena je najbolja kad polazi zbog vas samih. Ali ako ne možete na taj način, onda bar krenite da se menjate zbog nekog vama voljenog bića. Jel može tako? Može. Tako da, eto, malo sam vam dao i ovu stranu, ali ajde da kažem, više pričamo sad ovde o ovim medicinskim aspektima. Veliki pozdrav od mene i vidimo se u nekom od narednih videa.